Ova duša kjena Danilo Majstorović koja godine postoje nekoliko ličnih rekordera 100 metara. Dobro ide turska štafeta. Ertan Özkan. Vidimo. Sada Boško Kijanović. Odlično Boško Kijanović. Drži drugo mesto za Srbiju u ovom trenutku. Turska ide fantastično. Vidimo sada za Srbiju Stefan Kaljuš. Najmlađe postoji. A sada Aleksa Kijanović. Velika borba. Vidimo. Let's go! Come on! Come on! Romania!